U našoj večerašnjoj Lotel panorami, poštovani gledaoci, narednih minuta putujemo neobičnim svetovima skulpture. U tome će nam pomoći naš večerašnji gost. Sa nama u studiju je Bojan Grujić, akademski vajar iz Ljubovije. Pored toga što Bojan izrađuje monumentalne skulpture u kamenu, drvetu, metalu, on radi i skulpture u ledu i snegu. Evo, nedavno se vratio iz Italije i to je samo jedan od povoda što smo ga pozvali večeras da gostuje kod nas i naravno prilika je da nas upozna sa svim ovim čime se bavi, jer moram da kažem da je u nekoliko navrata predstavljao u najlepšem svetlu i Srbiju na različitim takmičenjima i festivalima u svetu. Dakle, veliko mi je zadovoljstvo što mogu pozdraviti našeg gosta. Dobroveče i dobrodošli, Bojane. Dobroveče vama i svim gledalcima. Pa, vi ste otprilike rekli. Najava kratka, da, ali mnogo je toga što je i za vas. Vi ste mlad umetnik, mlad stvaraoc. Evo, ja sam rekla, u više navrata ste i predstavili Srbiju i svoj rad, svoje stvaralaštvo. Nedavno ste boravili u Italiji, pre toga u Rusiji, u Sibiru. Pa eto, otkud, ja moram odmah da kažem, otkud to ledeno vajarstvo? Pa, to je počelo pre svega kao jedno prijateljstvo između mene i jednog kolege iz Slovenije, koji je prethodne godine sam učestvovao na jednom drugom festivalu u istom gradu u Sibiru, u Tomsku. To je jedan centar, da kažem, univerzitetski u centralnom Sibiru. I upoznao sam se s jednim kolegom iz Slovenije, također vajar. Čovjek je pre svega počeo kao kuvar. I kroz kuvarstvo je počeo da rezbari razne materijale, od čokolade do skulptura od maslaca i na kraju se susreo sa ledom, da bi posle nekih 10 godina došao do toga da rezbari drvo i da rezbari led. I na njegov poziv da dođem u Sloveniju, da probam da radim skulpturu od leda, sam došao i tu se stvorila neka, da kažem, posebna veza između mene i tog materijala. I sneg i led. Pa sad, kolika je razlika raditi, odnosno rezbariti sneg i led u odnosu na ove ostale materijale, drvo, metal, kamen? Pa recimo, ako bi neku napravili poređenje, možda bi bilo meni lično najlakše raditi u metalu, jer najduže sam i radio. Pre svih ovih materijala sam radio najviše u metalu skulpture. Međutim, kako nisu toliko popularni ti simpozijumi, nema ih te količine ni u svijetu, ni u Srbiji, da se radi u metalu, počeo sam da radim i kamen i drvo, počeo sam da radim i sa motornim testerama u drvetu. Prelazak sa drveta na led je jednostavan zato što je drvo tvrđi materijal od leda i radi se sličnim alatima. S tim što je led relativno mekši materijal, ali isto tako drugačiji su uslovi, znači zavisi od temperature i od recimo u drvetu se može praviti mnogo tanja forma, mnogo duža forma, dakle recimo u ledu to nije moguće. Pogotovo zavisi od kvaliteta leda. Tako da to je u nekom poređenju. Dok recimo sneg kao materijal je dobar da se relativno brzo rezbari. I većinom ti festivali u snegu, kao i sad u Italiji što sam bio, se radi ručno sve. Tako da je potrebno tu jedne energije, volje i sve da bi se uradilo. Ali sa druge strane ne može toliko detaljno se radi kao led, može da se retušira lako, da se nanese novi sloj. Svaki materijal ima svoju neku, da kažem, karakteristiku. Šta je najčešća inspiracija za rad, pogotovo kada je u pitanju ovaj materijal koji se lako topi? Pa znate kako, potrebno je pre svega, meni je recimo glavna misija neka tu, da kažemo cilj, bolje rečeno, da ono što zamislim i ono što čitajući neku knjigu, pošto volim tako da čitam dosta i o religijama u svijetu, o slovenskoj mitologiji, o dosta različitih stvari i to me recimo inspiriše da dobijem ideje. Ponekad to su neki istorijski događaji, da kažem neke herojske ličnosti koje su se pojavljivale. I tako recimo kada dobijem ja ideju, skiciram i da zamišljam u kom bi to materijalu moglo biti, kojih dimenzija je to. I imam baš tu sklonost da pravim te skulpture koje su većih dimenzija. Velike, dobro. Lakše se snalazim mislim, ja se u principu podjednako dobro uradim i minijaturu i veliku figuru. Ali veće mi je uživanje praviti nešto što iziskuje i vreme i trud, što je naporno uraditi. Tako da tu je neka, da kažemo, inspiracija. Našla sam negde jedan podatak da često slovenske bogove prikazujete u svojim skulpturama. Evo sada kad ste bili u Italiji,
na ovom festivalu rezbarenja leda, je li tako? Ili snega? U snegu. Šta ste radili tamo? Pa ponekad kažem, obično kad radim tu slovensku mitologiju, tu volim baš da budem slobodan, znači da radim ono što ja zamislim. I obično su to, da kažem, iz nekih tekstova pročitani neki podaci, ja volim da istražujem različite podatke, različite zamisli. To je nekako ostalo sve kroz maglu, to je jedna, da kažem, kultura koju, nativna evropska kultura koju smo mi, da kažem, istočno-evropski narod i zapostavili. Što na zapadu nije, pa recimo rimski bogovi su danas poznati, grčki, sve te mitologije skandinavska, popularizovana je. Dok recimo na istoku je to nekako, da možemo reći, zapostavljeno. Tako da, eto, to mi je bila, to mi je često ideja. Dok recimo u Italiji, tu je recimo više mi bilo da, ajde idemo u te Alpe italijanske, šta je njima zanimljivo, šta je ono što, pa sam pronašao za to prvo mesto da recimo tu oni baš imaju, popularno je da imaju kočije po gradu, da imaju neke kao ponije i to već postoji tradicija tih, pa eto da kažemo, vozača kočija koji je turistički ovako tradicionalno. Oni se pored turizma bave i poljoprivredom, mnogi od njih. Pa sam recimo, bila mi ideja prvog pripitomljenog konja i čoveka. Znači čoveka u Alpima koji žive u periodu kad nije postojala nijedna država, kad je bilo na nivou nekih, da kažemo, plemena, kad je to bila neka praistorija. I prvog tog konja koji je njemu bio i prijatelj, i velika pomoć u radu i to do danas, znači, ostalo. Znači dan danas je sastavni deo tog turizma u tom prvom gradu San Vigiliju. A u drugom, recimo, sam kombinovao ideju lepote, vremena i prolaznosti. Koliko je, da kažemo, relevantno lepota, šta je vreme, šta je ono što traje. Tako da to je bila jedna, da kažemo, skulptura žene, jedne lepe žene, koja je, da kažemo, u delu svog lica imala sat, a pored toga i stepenice koje se spuštaju niz stepenice vremena, tako se zvala skulptura. Tako da ta skulptura je, recimo, ja sam dobio blok 27 kubika snega, 3 puta 3 puta 3. S tim što smo podigli nekih metar i 20 još visine. Znači mi smo dodali na skulpturu da bi ona bila viša. Zbog same zamisne skice. Tako da i tu ima ta strana koja je... Da, i koliko je vremena trebalo da uradite tu tako veliku? 3 dana i za jednu i za drugu. I po kojoj, kolika je temperatura bila kada ste radili i koliko dnevno ste bili na polju, znači, na tom zadatku? Pa prvo, kad se pogleda temperatura, recimo u Sibiru gde sam rezbario u ledu su temperature padali do minus 35. I vi ste na tim temperaturama radili? Na tim temperaturama sam radio i čak mogu reći da je bilo prijatnije raditi na minus 35. Ja na minus 35, koliko god to nama delovalo hladno, je suvo, pogotovo u Sibiru. Suvo i bez vetra ne osjeća se toliko. Dok recimo u Italiji na nekih jedan dan je bilo oko nule i tu je jako bilo nezgodno u ovom drugom mjestu. Zove se San Candido, to je italijanski naziv, a austrijski, nemački naziv je Inichen. I tu je bio ceo dan oko nule, možda predveče ujutro u minusu, ali je bilo jako puno vlage. I to nama, recimo, u Podrinju može biti jasno koliko, kada je vlažno, kada je magla, koliko više osjećamo hladnoću. Subjektivni osjećaj. I bukvalno dođete do tog trenutka da uveče shvatite da je komplet vam odeća mokra. Znači, što od rada, što od snega koji je zapljusnuo, tako da... Da, kada je u pitanju alat za izradu skulpture u snegu, odnosno u ledu, koliko se on razlikuje od alata za ove klasičnije materijale, da kažem, uobičajenije? Pa možemo reći da je led, recimo, i drvo da su jako bliski. Znači, motorne testere mogu da rezbare od leta, za dubore isto mogu za led. S tim što u ledu imamo neke alatke koje se prave ručno i koje su moguće samo za tako malo mekši materijal od drveta. Dok recimo za sneg nema ograničenja. Znači, vi sami smislite alat, ako imate ideju da smislite nešto. Tako da bilo kakva špahtla, bilo što bi mogla se naoštri, što bi moglo da nekim potezom ruke, poput rezbarenja drveta, ručno, samo što je većih dimenzija. Pošto moguće je odlomiti i
50-50 recimo komada od snega, što recimo sa drvetom je nemoguće od jednim potezom leta uraditi, tako da malo je drugačije. Dobro. Sad mene, mislim da će svakog ko sluša ovaj razgovor zainteresovati kako se osjeća jedan stvaraoc, jedan umetnik koji toliko truda, energije, volje, mašte, znanja uloži u izradu jedne takve skulpture koja se u vrlo kratkom vremenu nakon toga istopi. Kako to doživljavate? Pa pazite, dok me recimo neko ne pita, ni sam ne razmišljam o tome. I samim tim što ne razmišljam o tome znači da nije nešto što mene, da kažem, što me opterećuje, što mi pada teško. Sama reakcija, pošto se to radi na mestu, znači in situ, na mestu gde se napravi, tu i ostaje. Jer radi se pred publikom. I sama reakcija publike, sama reakcija posetioca, tokom izrade, sam taj proces stvaranja, obično su to takmičenja da bude recimo 50-60 timova. Sama ta razmena iskustva, toliko pozitivno utiče na mene da ja zaboravim tu činjenicu da se to otopi. I također moram uzeti tu činjenicu da skulpture koje napravim retko kada, znači dešava se da idem u isto mesto 2 puta i recimo u Tomsku sam bio 4 puta. Ali neke od njih više ne vidim nikad. I znači da li je to drvo ili kamen, ja ne vidim više nikada osim na fotografiji koju sam napravio. Tako da za mene ta skulptura i ne mogu reći da ne postoji, postoji ona, ali podjednako više mi je važno to sećanje. Ono što je ostalo, što reakcija tih ljudi, iskustvo, trenuci. A sama ta ideja da se to otopi, pa nekako daje, mislim da daje vrijednost više. Jednu koja... I simbolizuje prolaznost u stvari, je li tako? Da je sve prolazno, nešto brže, nešto sporije. Ali možda je čak umetnost i čistija. Recimo sad imamo situaciju da delo Van Gogha proda se za neke milione. A s druge strane pogledamo da taj umetnik nije mogao da živi od svoje umetnosti. Dok recimo ti simpozijumi većinom su, neki nisu, neki su plaćeni honorarima, ti umetnici znači rade, popularni su zbog toga što radi u ovom trenutku. Niko ne može posle da posjeduje taj dela, da ih komercijalizuje. Znači jednostavno umetnost radi umetnosti. Da, inače interesantni su ti festivali, simpoziji, takmičenja, je li tako, u ledu i u snegu. U našoj zemlji toga koliko znam nema ili grešim. Sneg i led, koliko ja znam, nije bilo do sada. Da, i specifični su upravo za zemlje u kojima je jako hladno, je li tako, skandinavske zemlje, Sibir. Pa, da, relativno jesu, ali moram uzeti činjenicu da recimo Alpi, koliko god nama delovali hladni, kada sam ja otputovao za Alpe, tamo uopšte nije bilo snega. Znači, negde... Radili ste u veštačkom snegu? Da, veštački. Obično je tu sneg koji pravi mašine. I mnoge zemlje u kojima se pravi, te skulpture se prave za 7, 8 do 10 dana. I recimo Alpi je planinski kraj, mislim, s druge strane, posmatrajući obližnje neke gradove koji nisu u planini, tu je relativno toplo cijele zime. Tako da i mi imamo taj potencijal, imamo te zimske centre koji bi možda bili, nije možda, bili bi sigurno atraktivni za posetioce, za decu naročito. Da se organizuje nešto tako slično. Tako da ja imam želju i volju, znanje, naravno skupljam svakim danom sve više i nadam se jednog dana da ću uspjeti organizujem i kod nas nešto. To bi baš bilo lepo. To bi baš bilo lepo, pogotovo što, kažemo, u Srbiji nema nešto toga. Ja ne znam, nema mnogo ni vajara, je li tako? Pa, akademiju završava dosta ljudi u smeru vajarstva, ali mnogi od njih napuste, neko ode u dizajn, neko ode u neku drugu struku, znači jednostavno pronađe posao u drugoj struci i to se na kraju svede na to da neko se zaposli u prosveti pa ga više možda i ne interesuje, možda tu pronađe, da kažem, pronađe sebe. Tako da bi se opstalo u vajarstvu potrebno je i truda i vremena i da ne odustaješ, da radiš stalno, da zaista voliš to pre svega, tako da. Da, moram da kažem našim gledalcima da ste vi, Bojane, nastavnik, je li tako? Vi predajete u školi, bavite se? Nastavnik u 3 škole na području Malog Zvornika i u Ljubovi u gimnaziji predaje. I pored pedagoškog rada ipak imate vremena da se bavite i onim što volite, što je negde srž
vašeg života, znači skulptura, umetnost, da putujete, da upoznajete nove kolege, da predstavljate našu zemlju u najlepšem svetlu. Kako to sve postiže? Pre svega mogu reći da imam i podršku i svojih bližnjih i kolektiva u školama da radim, tako da tu se organizuje uvijek neka zamena i tako da ne moram da biram između toga umetnost ili život, znači mogu da vodim neki normalan život i da se stručno savršavam, da idem na te simpozijume, da radim, da predstavljam Srbiju, što je značajno. Tako da mislim da na dobrom sam nekom putu da to ide još ozbiljnije i dalje, ali nekada je zaista i teško, pogotovo nekada se recimo vratim sa nekog simpozijuma, sutradan je nastava, predavanje, pa tu je recimo neka i porudžba, skulptura koja ide za prodaju, pa tako da je to nekada poprilično stresno. Dok sad još dodamo na to i privatne obaveze, nekada bude stresno, ali s druge strane da mi nije umetnosti, mislim da bi mi život bio poprilično monoton, dosadan. Sad jedno pitanje pred kraj. Može li se u Srbiji živjeti od umetnosti? Imamo li mi tržište? Srbija je nekako specifična. Mislim da kod nas, kao i kod dosta stvari, važi da je potrebno da si prisutan negdje, da si dugo vremena, da si uporan. S druge strane, niko neće da vrednuje tvoj rad dok ti nisi ime, dok nisi poznat. Čak nije nekada ni toliko ni sam kvalitet rada bitno koliko je bitno da si ti ime. Mi smo po tom gledištu na umetnost više bliži zapadu. Koliko god mi posmatrali sebe kao, da kažemo, jedno istočno-evropsko, istočno razmišljanje, kod nas je još uvek, mislim i to i na neki način je dobro, više se cijeni stil i da kažemo neka osobenost jednog vajara nego njegov, da kažemo, taj sirovi kvalitet. Što i nije loše, jer na kraju najskuplje, najteže je doći do dobre ideje, do stila, do načina rada. Moguće je živjeti od umetnosti, ja trenutno ne živim samo od umetnosti, pa ne mogu reći da ali moguće je biti umetnosti, biti umetnik i voditi neki normalan život. Moguće je čak i živjeti lepo, mislim, ali potrebno je vrijeme, potrebno je da postanete i poznati. Mislim, umeđu vremenu morate živjeti, morate raditi, morate imati neki posao. Umetnici, recimo, tek posle 10-20 godina dobijaju neku slavu sa samim tim i, da kažemo, budu plaćeni i sve to i onda. 2019. godina je sigurno i godina nekih novih izazova, naročito kada ste u pitanju vi stvaraoci, umetnici. Šta je vama u planu? Šta planirate ove godine? Da li možda imate neke nagoveštaje da se izrazite u nekom novom materijalu, u nekoj novoj formi? Pa trenutno radim na jednoj skulpturi u staklu. Nedavno sam probao, pre svega par dana, od jednog prijatelja, vašeg jednog sugrađanina. Sam dobio par komada stakla da probam da pravim. I mogu vam reći da sam se iznenadio da mi je teško bilo posle svega toga. Pošto je kao staklo, baš kao što ga i zamišljamo, staklo. Lomljivo, lako može da te poseče, sve, baš moraš biti oprezan. Jako je teško izvesti nešto da je, da kažem, detaljno. Tako da trenutno radim na tome, imam nekih 5-6 skulptura u seriji u jednom planu. I nakon toga, verovatno, u drugoj polovini godine, planiram par simpozijuma da posetim, verovatno kamen, za sad imam ideju u kamenu, u drvetu. Za Rusiju sam imao jednu ideju sa tematikom Dostojevskog, jednu interesantnu skulptorsku kompoziciju, tako da imam poprilično planova, nekad se oni menjaju, nekad bude nešto neočekivano i tako. Da li ćete i tokom ove 2019. godine, ono pred kraj, kada krene zima, da li ćete se uključivati u neka takmičenja u ledu i snegu? Pa, prethodne godine recimo sam već počeo da razmišljam, već mi led postaje, da kažem, nešto normalno što je. Onda sam već počeo da razmišljam šta bi mogao... Nije više toliko izazov, je li tako? Tako da je, recimo, na kraju 2018. sam neočekivano u Egiptu pravio jednu skulpturu od polijesterske smole. Svi smo trebali napravimo po jedno srce, ja sam
napravio jedno srce koje predstavlja srce od modernih materijala, od digitalno srce sa, da kažemo, ovim elektronskim komponentama iz telefona, iz tih uređaja za masovnu komunikaciju. I tako nekad, mislim, može se desiti neki neočekivani simpozijum da se desi. Imao sam u planu jedan neobičan materijal da probam i imaću u planu naredne godine, pošto ove sam sprečen zbog nekih privatnih obaveza. To je skulpture od sena i trave. Malo, kada se kaže, smiješno zvuči. Da, vrlo neobično. Pravi se konstrukcija od metala, od drveta, oblaže se sa senom i travom i to na kraju izgleda kao da je upleteno sve to. Izgleda jako nestvarno. Tako da to je nešto novo što su počeli, to nisam probao pesku, sve ostane materijale sve moguće sam isprobao. Dakle, ostaje i nama da čekamo neka nova iznenađenja i da pratimo sve to s čime se bavite. Dakle, novi materijali, novi izazovi i naravno samim tim mogućnosti za nove priče i za nova druženja i gostovanja u našim emisijama. Hvala vam puno na svemu što ste rekli i nadam se da ćete i dalje pratiti moj rad, kao i da će ljudi koji prate ovu emisiju imati priliku da zaprate moju stranicu na Facebooku, Bojan Grujić, latinicom, tako da tu možete uvijek, ja objavljam stalno ove fotografije i nadam se da će biti uskoro nekih, imam u planu i dogovaram sa crkvenom opštinom u Ljuboviji da napravim jednu skulpturu na poklon crkvi, Preobraženja Gospodnjeg, tako da to će biti u relativno skorijem nekom roku, biće velika skulptura, oko 3 metra. Tako da, eto, to je, i to će biti isto na video snimci u toku rada. To je ljudima zanimljivo, ja mislim. Da, a evo, imali su naši gledaoci priliku i tokom našeg razgovora da vide deo vašeg stvaralaštva, fotografije i neke snimke kojima ste vi zabeležili ono što ste radili na, dakle, svim tim festivalima na kojima ste učestvovali u toku ove godine. Hvala vam što ste bili večera sa nama, što ste evo sa nama i našim gledaocima podelili ove lepe priče iz sveta skulpture, a kao što ste rekli, mi smo uvek tu da ispratimo i sve ono što dalje radite. Ja vam želim puno uspeha u svakom daljem radu. Hvala vam. Poštovani gledaoci, vaš i naš gost bio je Bojan Grujić, akademski vajar iz Ljubovi.